Dragi prijatelji, obećao sam još davno da ću naći vremena i da odvojim 5-10, ne znam koliko će minuta ovo sve trajati, svog dragocenog vremena da vam ukažem na opasnosti putovanja u zimskim uslovima. Kao što i sami vidite, zima je, mada ne u onakom obimu kao što je bila ranije, ali opet je prisutna. Prisutna posebno na planinama, na planinskim prevojima, na visinama iznad 500, 1000 i 2000 metara. Većina od nas, posebno planinara, skijaša, u ovo doba kreće put planina. Kreće put vrhova na kojima se sneg zadržava i do maja mjeseca. Ja ću ovdje u ovoj priči pokušati da vam ukažem na to kojima ste se opasnosti izlažete ako koristite za prevoz različite vrste vozila. Sve sa ciljem da sačuvam neki život. Bit će mi drago ako vi moji savjeti vam pomognu da spasim makar samo jedan život ovo vreme koje sada utrošim za ovu priču bit će opravdano. Sve ovo što ću reći je plod mog ogromnog vozačkog profesionalnog iskustva. Već u uvodu vam govorim i pokazujem moju diplomu, znači za mene stoji završena tehnička vojna akademija, što, kako pravnici kažu, pravno, merodavno sam lice koje sve što kaže može da izazove i pravna dejstva. Ja ću ovdje jako puno birati reči koje ću izgovoriti. Svestan sam da ovo što ću da kažem ne ide u prilog mnogim prevoznicima. Svestan sam i rizika da će posle ove moje emisije i onoga što me budete gledali i jedan lobby prevoznički da pokuša da me uništi i da me nema sa ove zemlje, no mnogo puta sam se u životu borio za živote mnogih ljudi, mnoga srca danas kucaju zahvaljujući meni, pa neka budem i ja žrtva takvih ljudi koji svojim neznanjem uništavaju i doprinose uništavanju mnogih ljudskih života. Meni je cilj, rekoh, da pomognem mojim znanjem da se još neki život spasi. Ja ovdje namjerno neću potencirati koja su to preduzeća koje se bave prevozom. Ja uzimam primjer vrste prevoznog sredstava. Naravno da neću da govorim ni onim prevoznicima koji su meni dva put, tri puta, koliko se sećam, zamalo uzeli život svojim neznanjem. Ja sam bio svedok ranijih godina, eto u želji da se ne odvajam od mojih planinara, išao sam autobusom i na Staru planinu. I nažalost moju dva ili tri puta sam bio u situaciji da gledam kako autobus proklizava, šta se to sve dešava. Jednom, kada je jedna naša draga prijateljica, sada pokojna, zašto je pokojna, to samo Bog zna, a i ja znam da je svojim neznanjem pokušala da jedne godine ubije preko 40 i nešto ljudi
koje je bilo u autobus kad smo išli na zimski uspon Nrtanja. Zahvaljujući mojoj upornosti sprečio sam i tada sačuvao preko 30 i nešto ljudskih života koji su se nalazili u tom autobusu. Ispred mene na nekih 50 metara jedan autobus je već bio proklizao i malo je falilo, malo, zaista malo da dođe do nesreće. Sva sreća, zahvaljujući moje upornosti i moje snalažljivosti, ja sam uspeo da ubedim i vozača i rukovodstvo i vođu tog puta da se odustane tada u tim trenucima od vožnje putem koji smo krenuli. Jezivo je bilo kada gledate kako pun autobus počinje da klizi. Sam gledao dva puta, to je bilo tu, pa sam jedan puta, mislim da je i dva puta bilo na Staroj planini, zaista, zaista više strašno. Meni se od tada uvukao strah u duši, u kosti. Ja već godinama ne idem više autobusima. Godinama i nikada neću krenuti. Nikada neću dozvoliti sebi da moj život vredi nekih 700-800 dinara koliko košta jedan prevoz do Stare planine ili ne znam 1000 i nešto dinara do Koponika. Vreme u kome mi živimo i ljudi sa kojima se susrećem, pojedinci nemaju milosti, nemaju osjećaja za ljudske živote. Njima je cilj profit. Pa jasno je, transportnim organizacijama jeste cilj profit. Ali da imam neku vlast, ne bih dozvolio da taj profit bude veći od ljudskih života. Pa evo, kažem vam, neću da pominjem transportne organizacije. Uzeo sam sa interneta par fotografija autobusa u različitim zimskim situacijama i pokušat ću da vam dam neke savete, da vam ukažem na opasnosti kojima ste izloženi kada sednete u autobus, kada sednete u putnički auto, kada sednete u terensko vozilo. Ono što je jako bitno u celoj ovoj priči jeste da vam usmerim pažnju da dobro razmislite o sebi, o svom životu, o članovima vaše porodice koji zavise od vas, da li ćete krenuti terenskim vozilom, da li ćete krenuti nekim autobusom, nekim automobilom tamo gde ste naumili. I ja volim zimi da boravim i na Koponiku i na Staroj planini, ali znam i zato želim da vam prenesem kojim ste opasnostima izloženi. Čovek koji zna u bilo kojoj situaciji kakve opasnosti ga vrebaju, on će lako naći lek za tako nešto. Moj lek za ovako nešto jeste vožnja terenskim vozilom. Pa evo, ako bih pokušao da u kratkim crtama napravim rang listu najopasnijih prevoznih sredstava zimi, na prvom mestu i na prvom mestu jesu autobusi. Zašto? Kasnije. Iza njih, znači, ponavljam, najopasnija i najnebezbednija prevozna sredstva. Zatim minibusi, pa putnički kombi, oni produženi, pa mali putnički kombi kao što je moj Fiat Scudo, pa onda dolaze putnički automobili. Putnički automobili imate i onih u
karavan verziji imate obični. Karavan verzija nije za zimske uslove. Što kraći putnički automobili su mnogo bolja varijanta nego vožnja putničkih karavana. I na kraju, najbolja prevozna sredstva, odnosno prevozna sredstva koje su sve i namenjena za takve zimske uslove, jesu terenska vozila. Među tim terenskim vozilima ima svakakih, od onih čistokrvnih, kako se to zna reći, terenaca, kao što je moj Grand Cherokee, do onih poluterenaca, kao što je nekakav Hyundai Accent, kao što je neka Clio, neka poluterenska vozila koja za mene nisu ni za šta, niti su za asfalt, niti su za teren. Mnogi ih nazivaju poluterenska vozila, od njima nešto kasnije. Pa evo sada dozvolite mi da počnem sa prvom pričom, da počnem da vam na primjeru objasnim zašto je sve ovo tačno. Ja znam da će mnogi reći sada, pa mi nemamo drugih prevoznih sredstava. Pa, dragi prijatelji, zašto u svetu postoje terenska vozila? Zašto su napravljena? Pa nisu napravljena iz luksuza, nego su ih napravili ljudi koji su shvatili da im je život mio, da im se živi još, da ima razloga zašto su ona namenjena za to. Terenska vozila nisu namenjena za vožnju po asfaltu. Nisu namenjena da bi se išlo sa njima u kafićima, nego su namenjena za ovakve najsurovije uslove boravka u prirodi, a to je planina. Zašto su skupa? Pa skupa su jer omogućavaju bezbednost, maksimalnu moguću bezbednost ljudi koji putuju njima. To samo kod nas u Srbiji, koliko mi je poznato, mi hoćemo sa jednim vozilom da ga koristimo za sve, i za leto, i za zimu, i za terene, i za van terena. Pa ne može. To bi isto bilo kada bi neki hirurg sa jednim nožem mogao da vrši operaciju i srca, i operaciju kile, ili jedna domaćica sa jednom kašikom da sve sprema. Za sve se zna zašta čemu služi. Ponavljam, i dozvoljavam sebi da kažem da je za mene autobus poluotvoren mrtvački sanduk. Zašto? Pa pitanje je samo trenutka kada će onaj poklopac da padne. Ponavljam, pre nego što krenem na objašnjenje slike broj 1, to sam doživeo i zato pričam. I moje ogromno profesionalno znanje profesionalnog vozača i pređeni preko 3.000.000 km bez jednog ozbiljnijeg saobraćajnog udesa, upravo to daju mi za pravo da tako nešto kažem. Znam da mnogi neće da se slože, ali ja bih bio rad da mi ti koji neće da se slože sa mnom, da mi pruže suprotne argumente. Pa evo, sada malo da vam prvo nešto kažem o samim autobusima. Mislim da je svi ste se vozili autobusima, znate njihove dimenzije, znate njihovu težinu, ja ne bih vam to ponavljao. Ono što ne znate, ja ću vam to reći. Autobusi su pre svega napravljeni sa pogonom na zadnje točkove. Dugo se vodila rasprava i dan danas se vodila rasprava o prednosti pogona u zimskim uslovima sa zadnjom i sa prednjom vučom. Ima različitih opredeljenja i različitih stavova, ali ja
vam kažem, ni vozilo sa prednjim pogonom, kakav imamo iz Kudo i kakav ima većina vozila, niti autobus sa zadnjom vučom nisu za vožnju u zimskim uslovima. Pa evo, ono što želim da vam kažem i da vam skrenem pažnju pre nego što objasnim ovu fotografiju, broj 1, da li ste nekada pogledali autobuse i koji voze sada u zimskim uslovima i koje gume na njima se nalaze? Ja verujem da većina od vas to nikada nije ni obratila pažnju, niti da zna. Većina od vas koji ima lični auto zna da u zimskim uslovima mora na svim točkovima po zakonu da imaju gume sa oznakom M+S na kojima se nalazi pahuljica. Pa zašto? To su, dragi prijatelji, tu priču već znaju i vrapci na granama. Ali, nažalost, mnogo ljudi ne zna šta to znači, pa ću ukratko da vam kažem. Upravo zbog toga da biste pre nego što sednete u autobus, bilo koji, u zimskim uslovima, trebali prvo da pogledate gume. Šta piše na njima? Za putnička vozila već znate oznaka M+S i pahuljica na gumi vam govori da je ta guma napravljena od specijalnog materijala, takvog da podnosi jako dobro zimske uslove. Ta guma je dosta mekana, sastav te gume se mnogo razlikuje od guma koje se nalaze na koje se koriste za leto. Pa ako pogledate malo bolje na tim gumama, imate sa strane kao nekakve reske, nekakve kanale koji hvataju sneg. To su te gume koje su namenjene za zimu. Znači, zimi je sneg, led i postoje posebni oblici kanala koji i izraza na gumi koji moraju da se izbore sa snegom, da sneg zahvate pod određenim uglovima, da ga izbacuju tokom vožnje i da uvek ima prostora za tako nešto. Ako pogledate letnje gume, vidjet ćete da su sasvim drugačijeg oblika. Pa vam zato predlažem da pogledate da li na autobusu ima, da li su takve gume sa oznakom M+S i sa pahuljicom. Ja zaista ću ovde dozvoliti sebi da se ogradim i ograđujem se, ja nisam imao prilike da vidim ni jedan autobus na kome se nalaze gume sa navedenom oznakom. Ja zaista ne znam i nisam se upuštao u tu problematiku da li su uopšte takve gume i napravljene sa oznakom M+S i pahuljice. Imate gume koje su, na kojima piše samo M+S. Tu je razlika jer one su poluzimske. A ove na kojima se nalazi pahuljica su samo napravljene za zaista najsurovije uslove zimi, za sneg, za led. Pretpostavljam, pošto ih ja nisam uočio, pretpostavljam da proizvođači guma i ne prave takve gume. Jer mislim da autobusi nisu napravljeni, ne mislim, nego stojim iza toga da autobusi nisu namenjeni za vožnju zimi, posebno ne u planinama. Ono zašto sve ovo govorim? Govorim vam sada jer ću vam objasniti zašto dolazi do
proklizavanja autobusa kada krenu na uspon. Pre svega, ako pogledate malo konstrukciju autobusa, motor se nalazi pozadi, nalazi se pogonski točkovi pozadi i gume. I mnogi će reći odlična varijanta, fantastična varijanta, motor pozadi vrši pritisak na osovinu na kojoj se nalaze točkovi, fantastično. Kad to pogledate u prvom trenutku, mislit ćete pa to je mnogo bolje nego pogon zimi. A uprkos tome dolazi do proklizavanja. Uprkos tome dolaze do nesreća. Ponovo želim da skrenem pažnju, znači da se ograničavam i pretpostavljam da proizvođači guma svesni da autobusi nisu namenjeni za zimske uslove eksploatacije, posebno ne u brdima, da takve vrste guma ne rade, nego da možda rade neku samo polu varijantu za ravne delove puta. Opasnost koja je najviše izražena zimi kod autobusa i kod svakog vozila se ogleda upravo u povećanoj mogućnosti proklizavanja. Kao što mislim da i laici znaju da pogon autobusa se nalazi na zadnjim točkovima. Na usponu, evo sada pogledajte malo bolje sliku broj 1. Ovaj autobus je proklizao. Pogledajte napred, on je krenuo nazad. Pretpostavljam da nije imao adekvatne gume i da ih je imao uspon, nagib su takvi da je on krenuo nazad. Ono što većina naših vozača, od amatera pa do profesionalaca, nemaju obuku u zimskim uslovima, pa mnogi ne znaju kako treba da se ponašaju za volanom. Vi ovdje uočite jednu stvar, ako posmatrate ovu fotografiju sa njene leve strane, uočit ćete da je autobus krenuo u levo. A pogledajte položaj prednjih točkova, pa ćete uočiti gdje se oni nalaze. U ovakvoj situaciji, kada autobus krene levu stranu, mnogi vozači, vozilo i u refleksno reaguju da okreću točkove u suprotnu stranu, što je greška, jer onda se stvara obrti moment na kome se na jednom kraju na prednjim točkovima deluje jedna sila, a na drugom kraju druga sila i onaj za nose vozilo. Ovdje je slična situacija. Ovdje je vozač ovog vozila nije smeo ovako da uradi. Da još malo, sve sreća, kad pogledate zadnji kraj, da je tu provalija, on bi završio u provaliji. Kasnije na sljedećim fotografijama imat ćete priliku da vidite i da vam kažem pravilan postupak u takvoj situaciji. Znači, još jedan puta želim da vam skrenem na još jednu bitnu stvar. Što je veći nagib puta kojim idete, kada vozilo počne da klizi zbog njegove težine i mase i ubrzanja, vozilo sve više ubrzava krećući nazad i onda tu povratka više nema. Put do
jedino gde možete da završite, to je da završite u mrtvačkom sanduku. To su, jer jako je velika težina vozila sa pomnožena sa ubrzanjem daje jaku silu, zavisnosti od brzine i nagiba, i onda je to problem. Ono što mnogi vozači prave greške jeste da kada im vozilo krene unazad, pritiskaju kočnicu umesto da iskoriste sa međugasom da probaju da vozilo prebace u niži u hod unazad i da prepuste da motor koči. To vozači autobusa, koliko mi je poznato, nigde nisu učili jer nema ko da ih nauči. Znači, to je jedina mogućnost u takvoj situaciji. Ako čovjek uopšte ima vremena za tako nešto. Ovde ovaj vozač, gledajući ovu fotografiju, on to nije uradio. To je jasno, on je pustio i vozilo mu je krenulo. Sada ću vam pokušati objasniti, sada idemo na fotografiju broj 2. Evo ono što sam vam pričao, ovde je put pod nagibom, led, i pogledajte šta ovaj vozač radi. Pogledajte šta ovaj vozač radi. Umesto da vozilo, da prednje točkove što više okrene prema delu puta gde mu klizi autobus, on maltene drži prednje točkove u položaju koji nije za takve uslove. Ponavljam, ako vam vozilo kreće unazad ili napred u levu stranu, ne smete da idete da točkove okrećete u desnu stranu, već u levu stranu. Onda se vozilo postepeno ispravlja. Led, kao što vidite, led, i tu je jedino rešenje ovo što sam rekao, upasiti u hod unazad i probati na naveden manevar. Evo ovde, na ovoj fotografiji, autobus pod, opet pod brojem 2, ali pod snegom. Vi vidite, uočite malo nagib, sneg. Ovo je sneg nekih desetak santimetra. Ja ovaj put znam jako, jako dobro. To je put kojim idete za Čestobrodicu. Nagib je surov za autobus, ali ljudi opet idu. I opet vozač. Ono što ljudi i vozači greše u ovakvim uslovima jeste da pokušavaju da povećavaju broj obrtaja pogonskih točkova. To je najveća glupost i najveća budalaština koju sam video kod tih vozača. Ovde se mora ići sa minimalnim brojem obrtaja pogonskih točkova, posebno zadnji, i povremeno dodavati malo gas, malo blago oduzimati, jer što je veći broj obrtaja, sneg, led, točkovi više proklizavaju i dolazi do skretanja. Evo nas na
Delu puta je autobusa pod slikom broj 3. Vi vidite da je ovde nagib, da je vozač autobusa ovog pokušava da autobus koliko toliko održi na putu. Ovde čini jako dobre poteze i ono što sam vam pričao. Malo uočite fotografiju i vidjet ćete da mu autobus klizi prema levoj strani. On prednje točkove usmerava blago, ne naglo, prema levoj strani i autobus drži u koliko toliko podnošljivom putu i putnoj putanji. Ako bi on okrenuo prednje točkove u desnu stranu, vozilo bi se okrenulo i prevrnulo. Evo nešto što naši ljudi, pa mi smo umetnici za neznanje, mi smo umetnici da napravimo gluposti nad glupostima. Evo fotografije broj 5. Ja mogu reći iz iskustva da ovo, da postavljanje grana i lišća ne pomaže u ovakvoj situaciji. Ne pomaže. U ovakvoj situaciji je jedino pesak. Da, zato vozači bi trebali autobusa, ako se već odluče da krenu zimi, da imaju najmanje jedno 4-5 džakova peska. Pesak je, sastav peska je takav da može da poveća koeficijent trenja i samim time silu trenja koje će autobus izvući. Kada pogledate malo dublje i uočite, ovo su grane od nekog drveta koje je samo po sebi sa malim koeficijentom trenja, stručnim jezikom rečeno, odnosno rečeno jezikom koji vi možete da razumete, jeste led klizavo i vi mu basite još drveće koje je klizavo, koje nije, koje nema rapavosti na sebi i evo problem je autobus. U ovakoj situaciji, ponavljam, ne smete da dajete veliki gaz jer auto proklizava još više, upada. Veliki gaz se daje kada vozite terensko vozilo po snegu na usponu, kada imate krampone i onda je, ali to je neka priča za malo kasnije. I evo, da naše neznanje koliko doprinosi, pa ovo samo totalno nepismen i neobrazovan čovek, neobrazovani ljudi mogu da urade. Umesto da je saobraćajna policija uzela pa sve autobuse koji voze zimi, da kažu: gospodo, dajte mi vaš gepek da vidimo da li imate džakove peska, oni ne. Idemo na fotografiju. Došli smo i na fotografiju broj 6. Ja znam da će sada mnogi polupismeni i totalno nepismeni ljudi da mi se nasmeju za ovo što ću da im kažem. Ovo što ću sada da vam govorim jeste iskustvo, jeste istina, jeste realnost. Ja sam pre par godina krenuo na jedno zimi sa mojim belim kombijem do nekog sela koje je pod nagibom i stavio sam lance. Nisam prošao. Sve je moja sreća bila što
samo što sam krenuo i to je bio blaži uspon, desilo se ono što mnogi ne veruju, ali se dešava. I skidao mi se lanac. Lanac na levom točku se iskidao, iako je bio pravilno namešten. Iako se. Znači, lanci su najveća budalaština koju ljudi primenjuju kada voze autobuse na zim na planinama. Planinama pod nagibom ima leda, a led je led je gladak, a pogledajte malo lance, to je metal koji je gladak. Na ovim karikama nemate nigde ispupčenja, nešto što bi povećalo koeficijent trenja, a samim tim i silu trenja, pa da ne dođe. Metal i led, ako probate dva tela istim, približno istoj koeficijenta, da probate da pokrenete nešto i pokrenuti. Lanci mogu da pomognu ako se nađete u snegu, pa onda u snegu, blatu, ali u ovakvim uslovima sigurno ne. Evo ono što sam vam malo pre rekao. Ovaj vozač ovog autobusa nije na vreme uočio ono što je trebao da uradi. I sada pogledajte kakav je položaj autobus zauzeo, prosto se preprečio na putu. Najverovatnije da on u početku nije primenio onu tehniku o kojoj sam vam pričao, pa je, vidite, vozač, autobus mu krenuo u levu stranu, on je najverovatnije refleksno točkove okrenuo u desnu i napravio je silu, napravio je moment gde na prednjem kraju imate jednu silu koja ide prema nama, a drugu silu od pogonskih točkova koja ide suprotno, znači niže, i onda se vozilo okreće. Ovo nije dobro. I sada, u ovakoj situaciji, ako bi nastavio istim putem, sve više bi zadnji deo klizio, i pod ovakvim nagibom postoji velika verovatnoća da se autobus prevrne. Evo, dragi prijatelji, pokušao sam da vam ukažem na sve opasnosti i zašto ja autobuse stavljam na mestu broj 1 kao nepouzdana prevozna sredstva zimi. Naravno, na ravnoj ravnom delu puta nije tako strašno, prokliže stajete, ali ovde klizi, kažem, gledao sam kako autobus klizi, gledao sam svašta, i evo, pokušavam da vam skrenem pažnju da dobro razmislite zimi čime ćete i gde da idete. Ovo nije moja želja da vas odbijem, da ne putujete autobusom, ali ja bi debelo razmislio. Ako ja kao diplomirani vojni mašinski inženjer ne putujem autobusom zimi na Staru planinu, na Koponik, bilo gde, onda bi trebali se da se pitate zašto ja to ne radim. Kao što, ako hoćete da kupite dobar auto, pitajte mehaničara, pogledajte koji je on auto voz, pa ćete onda znati kako da se orijentišete. Ja se nadam da sam uspeo da vam skrenem pažnju o svemu onome što nije dobro pri vožnji autobusa. Kim uslovima, priču nastavljamo nekom drugom prilikom s drugim prevoznim sredstvom. Ponovo želim na kraju da vam kažem, lanci zimi se ne stavljaju. Stavljaju se dobre zimske gume koje imaju oznaku M+S. Ja
ne želim da reklamiram Fuldu Kristali Montero 3, jer nisam plaćen od proizvođača te vrste guma, ali mogu da vam kažem, promenio sam jako puno guma i Fulda Kristali Montero broj 3 se pokazala da je za zimske uslove guma na mestu broj 1. Nije za kišu, nije za blato, ali za sneg, za led, a to su i mnogi testovi pokazali. Eto, ako sam uspeo da vam malo dočaram nešto, bit će mi drago. A za sva nejasna pitanja imate moj Facebook profil, imate, pa izvolite postaviti mi pitanja i vrlo rado. I još na kraju da pokušam da vam dam odgovor na pitanje koje sam već postavio više puta, šta pokreće jedno motorno vozilo. Odgovor koji sam jedan dobio, da pokreće energije, nije tačan. Odgovor da autobus pokreće motor, nije tačan. Da li možete, dragi prijatelji, da saznate koji je tačan odgovor? Ako ne znate, pozovite me. Znači, motor ne pokreće vozilo, ne pokreće nikakva energija, pokreće nešto o čemu sam ja usput indirektno pričao, pa ako ste me pažljivo slušali, moćete da izvučete nekakav zaključak. Šta je to što pokreće autobus, vaš auto, moj auto i neko drugo prevozno sredstvo? Pa još malo samo da vam pomognem. Vidite, vozač daje gas, motor radi, vozilo se, točkovi se okreću, nalazi se na ledu, vozilo, autobus stoji. Znači, postoji neka druga sila koja pokreće vozilo. Da, sila. Sila se zove. Ima jednu oznaku, pa neka to ostane malo tajna za razmišljanje. Nadam se da sam uspio da vam donekle dočaram sve ovo i da vam pomognem u izboru prevoznog sredstva. Ponovo potenciram. Dobro razmislite, kojim ćete prevoznim sredstvom zimi.